Da. Pratimo ću vam fijerno, či jedna, pa druga. Ajmo, devojke. Jedna, dva, dva. Najbolji ortaci. Dobro došli u klip. Gde ste, drugari moji? Šta ima? Šta radite? Kao što vidite, iza mene je jedna ekipa bodybuildera, mnogo jakih bodybuildera. Da, da, ja. Ne može se moliti. Momak pršti. Vidite, ovde smo u džimu, sve vam govori već, dešava se jedno ozbiljno takmičenje. Odmeravamo snage na benču pa ćemo da imamo kako će to da izgleda. Ovi momci su veoma spremni, tako da mislim da će brzo da traje ovaj klip baš. Kratko. Naravno, ovo ne pokušavajte kod kuće, s nama je tu profesionalan momak koji će ovde da pazi na našu formu, da li radimo pravilno i da se ne da se ne povredimo. Treneru, si dobro? Moj brat je tu ispoštovao, znači, ako je samo profesionalac sa vama, ovo pokušavajte. Spremam ti. Nikak. Znači, prvo neko zagrevanje, a? Obove, laktove, zglobove, sve treba lepo zagrejati pre početka i onda može se grubo kakugati. Momci, laktove i zglobove, zagrejati, ovo rekao profesionalac, molim vas. Koncept je možda nekima poznat, radimo prvo obična šipka i stavljamo po 10 kila. Znači, obična šipka i stavljamo po 10 kila ovaj... I radi se po jedno izbacivanje, pa da imamo ko će dokle da dogura. Kontam da na 80 niko ne ostaje više. Šta vi imate da izjavite? 80-60. Samo šipka i dosta... Već klima ovo. Već klima ovo. Klim dosta vodi. Inače, hvala moj brat je došla da ispuštuju. Bit će Instagram dole od svih, od trenera, od momaka, od kamermana, pa ko je za koga zainteresovan. Nek piše, ako vam treba za još neke benčuje nešto. Ajde, prva trojka. Ajde, prvo neko. Prva trojka. Zimi, zami, zum. Ti si prvi. Opa. Ko je sam? Ajde, ti, izvoli. Zimi, zami, zum. Ti si drugi. Ajde sam. A ja ga zagrejam. Zimi, zami, zum. Paprikaj, maka, ze. Ja se imam rame, ne možda dobro. Ja sam povreda, sjeci. Ti su poslednji? Pa dobio sam. Ja sam predposlednji. Nisam vidio tako. Može profesionalac izo da stane. Mislim da je nepotrebno, ali... Ne, molite. Značilo bi. Kako se drži ova šipka? Strahno. Ja moram da uzme ovako. Samo polako, ne znam da li si spreman za ovu kilažu. Pa vidjet ćemo. Game se igra. O, pa njemu i na peškiru piše Miki. To je od sponzora, a? Sponzoriše sam se. Ajmo. Op! Namučio sam i profesionalac. Je li ovdje? Tu. Je li ovdje? Može. Ajmo. Može pomoći? Prošli, draga. Siguran je. Idemo? Ajmo. Kako će biti pip? Ja stavim ovaj, vidiš. Ovaj ga. Može. Na prst. Može, ti ovaj. Da, za mene nema aplaud. Za mene nema aplaud. Ja, ti s ovim biš. Kad dođeš dobro. Dobro, bit će osmanjeno. Bila je svetinja, nemoj još jednom da si bacio ovaj peškir. Ja, neće više nikad izvinjam se. Oprostite, molim vas. Ajde. Su! Pašno da mi radi od ovom stvari. Bravo. Idemo sledeći krug broj 2, stavljamo 10 kg, tako? Ajmo ja.
I idemo. Dobar. Bravo. Miki, da nije imao peške, ne bi znao kako se zove. Ajde. Da, nije udahnuo. Nije ni udahnuo. Što je neže, to je lakše. Miki, dva krva. Ide Gagi. Već je Gagi. Jao. Bravo, sigurno. Samo pokažem, gledajte ovdje, vidite ovdje, znači ovdje je menjač, vidite menjač, u kojoj si ti brzini sad? Sad, brate, ide prva, lagano prva. Sad je prva, vidiš, do šest. I cepamo. Idemo. Idemo novi krug, svi smo prošli kao što vidite. Dok se menjaju gume na formuli, vidjeli ste prvi krug je bio sa 40 kila. Ovaj drugi, koliko je ovo? 60. Golfa, brate. Ma ti je 120. Minimum. Meni što ništa došlo da ode. Jel to je to nešto? Laktoš, jel to puklo nešto? Puklo, jebo. Sljedeći je basanje telefona u zid. Mislim da žalim. Dobro, ali vidio se ja malo mučenja. Vidim ja kom je konkurentirao. Ja sam gotov već, iskreno, sigurno. Mislim 60 već primao. Vidim ja kom je konkurentirao. Up. Jedan. Dva. Bravo. Prošao. Znate do sljedećih kruga. Isto će i moja da može. Mi ćemo i ovaj. Mi ćemo i ovdje ispadnem sad. Ajmo što se dobro radi. Ajmo Gagi. Ajmo Dragane. Ajde. Sam. Namestimo posteljinu za spavanje, kad me uguši tek, kad padne na grlo. Jo, 3, 4, solid! Oba! Jebote, pa sad vidim što se muči. Lagano. Već smo se utišali svi. Nema smenja.
Mogu da ustanem? Reci, već je ozbiljno. Da, da. Kako pitam u sledeću? Ajmo, prvi put 80. Ovo je dan gde, ovdje ko je ostao, ostaje, ko nije, ne mora. Momci, kako se ošćao treba nekim priolo, brate, nije za zepanciju, brate. Kaži mi, povodom 100 kila, jubilarni, kako se osjećaš? Pa, vrat ćemo biti prvi i posljednjih 100 kila koji će dignem, tako da, sve vas volim. Ali optimistično, optimistično, sve vas volim. Što će da digne? Bravo, Šapke, Šapke nam je rekao svoje, Miki, stigo si do stotke, kako se osjećaš? Pa, brate, lagano kao i uvek. Lagan, brate. Lagan i uvek pobeđuje. Što, a? Ko bi rekao? Vidi, 80, jedva, 100, nikako. Prebaci, prebaci menja. Prebaci menja. Sad ćemo u nižu da spustimo i pum. Lagano, 80. Nema, brate, tu šta vam mislim. Stoje će da bude isto pa, lagano. Pa, stoja, ili... iskreno, prvi put sam dizao 80, stotka. Kako bi se reklo, dižem malo težeg sebe, što je rekao moj drugar Šapke, tako da mislim ono, ovde se nalazi sve. Sve u ruci. Za mene, i... Sve u ruci. Ajmo da krenem. Šapke, idemo. Izuda se, nanese tada ste povede. Ajmo. Može. Ajmo, 3, 4. Ajmo, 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 ajmo! Reći ću nešto što je teže, to je lakše. Zato pišite, ovo molim vas. Trener, udrž to. Boga mi, puštam na me. Ajmo, ajmo, Miki. Ajmo, Miki! Opa! Ne, bravo, ništa. Bravo. Ali sledeće godine 120, svi minimuma. Idem, idem. Ajmo, dragani. Ajde, ajde. Ubaci ga u šest. Sad kad se dolazi u teretanu, samo se bežu. Ništa drugo. Samo. Ajmo, ajmo, Gagi. Ajmo, Gagi. Ajmo, Gagi. Ajmo, Gagi. Ajmo, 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 ajmo. Ajde, Gagi. Ništa. Bravo. Ne, bravo. Dva manje, brate. Ti odradio leđa lepo, a? Izvukao 100 kila tri put. Sad ćeš još jedno, isto. To je treći put. Vas dvojice sam zaboravio, vas sam preskočio s ovom stopom. Nije bilo odmah roku, brate, 120. 150, odmah i ajmo, brate. Što je mnogo, mnogo je. Portaci, eto, zato nisu ni snimao. Tri, četiri, sad! Životinja, to li smo se ne bio. Si nizo malo, iskreno. Bravo, bravo, bravo. Ja sam tebe sam. Strah mi, brate, strah mi. Ovo je patica. Opa. A kaže, vidi sam, možda smo od 85. Mogu! Dobre! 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 Sve da prođe, ponavljamo. Thank you.
Krenuo da žiga zglob. Žiga zglobić već, to je to. Otpada, brad. Jebi ga, ljudi. Vidjet ćemo šta će bude sad. Ajde, kak je? Hoću najjaču galamu sad. Reci kad. Ajmo, 3, 4, 7. Što je teško? Ajde. Gotovo, ajde, gotovo. Diži. A, bravo, bravo za pokušaj. Gospodin, da mogu ja da spustim na njih sedra? Ode će, evo, nagredno to je voda, brad. Evo, sam sam ostio ovde kako puca nešto. Mislim da ćemo morati momke što nisu u igri više da stanu pored. Gagi s jedne i Miki s druge. Mislim da je neophodno. Neophodno, da, ovo je. Treba, treba. Znači, sad ti nije diba, a? Sad ti? Ma, ništa nije, ti je brad. Ja? Izvoli. Ti? Kako ćemo onda da odredimo pobjednika, pošto odne sva trojica? Ode svi ispada. Pa vidi, ako uspe neko da digne, ko ti ništa nisi digao. Znači ti si treći. Ne, sad tako idemo. Ako je nerešeno... Ako niko može da odbaci od... Da odbaci od ocena. Ako je nerešeno, nerešeno ide ženski čučar. To, to. Jer da stane ovako će ofi... Ajde, će ofi da je. Da, da, ruši iza leđa. Što dalje od benča? Ma, šta mislim, šta snijemo? Da skidemo rame. Idem, čisto. To je to! Jao! Jao! E, sad je već ozbiljan. Čisto vidimo. Pada na grudi. Da, snimu kako se dislocira rame. Nećeš sad vidjeti gde je šipka. Prop, da. Evo, pa držim 100 kila već. Ajmo, ajmo, Fifi. Tri? Da, tri. Ništa. Trebao sam ovo na 100 kila da uradim. Trebalo ovo na 100 kila da uradim, bilo bi cool ovako. Nemoj da pokušavaš odmah. Pa nemoj, zem. Nemoj. Sad će kumara da ga otine, brate. Ajde, nemoj da gledaš tamo, nego stoji tu. Ti isto. Oni, brad. Šta je ovo, majko? Dobro. Gdje je? Krvo. Da, da, teško je možda. Uplošio sam se, vidite. Majlo! Malo tu da li se crvo. Da, da, ne radim. Hoćeš da probamo da možemo da dignemo samo odavde? Bukvalno digneš i držiš i sve do jaja. I kad spustiš dole, ne radi ništa. Ne radi ruke. Evo, jednostavno pokušavam, to je to. Ono, doletimo se. Smanjimo na 110 da probamo da... Pa ja bi da, možda. Šta misliš o tome? Išto onda? Da, možda 110. Da, samo nikad. Umesto detki stavimo po 50. A bolje svi da izgubimo nego svi da pobjedimo. Hoćete samo trener da nam pokaže jednu stvar. Ajde, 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 ajde. Evo, sa trenerom moj peškir. On daje plus 5%, na? A čile, a čile? Stanite opet. Ajde, imamo trenera. Mislim da čak nema ni potrebe. Jo, ajde, ajde. Ajmo. Ajmo. Izbaci. Op, to. Koliko hoćete, 5 puta ili koliko? Fuje! Opa! Ja sam mislio da ovo nije mogu. Još, da. Dosta, opa. Te molim. Ajde, još jedan samo. Ajde. Ma da. Ma da. Bravo, treneru. Kako ide Instagram, Ilija Donja Crta Drakulić. Eto, to vam je dovoljno. Zapratite za Instagram pun testosterona i snage. Šta da probamo? Šta smo rekli? 160. Daj peću cijel. Ja neću probam. Ja neću. Pobedite vi. Pobedite vi. Ništa, ovo je sad bitno. Ovo je vikinga i sam gore. Da vidimo ko dobije. Evo, nek se bore njih dvojica ljubih brata. Ko hoće? Ja sam izgubio. Ma druže, 5 puta niže ovo, 120 kila, meni se zalepilo za grudi, ko da neko super lepio. Ušlo mi u kičmu. Gravitacija ne radi. E, a moram se tu završio. Ajmo, ti si vidi, brate. Valhalo čeka. Boga mi, dočekat će me sam nekako sa stilom. Stani, let's go.
3, 4, sad. Sam, ajde, gure. Gure. Još. Samo je bilo u mestu zabav, bro. Zaključalo se razvijelo. Nemoću ništa. Da? Nemoj tako tako da spuštaš u točnicu. Polako spusti. Troši snagu tu prosti. Baci deklo. Da padne ovdje se odbije. To si uradio na sudes, brat. Udario plućima ga, brate, niko. Trambolinica, ve. Si vakcinisan, bojo se. Dobio super mač, brat. Joj. Ajmo. Smiješno mi je. Aj, tri. Ajmo, bre. Ajmo, Berani, ajmo. Majo, ništa, ostalo je ovo. Majo, mi pluća upala. Ma kak? Upala u pluća. Sorry, to je to. Čestitam, vrati, prvo mesto, da ostavš na dibe, bar malo, ja sam ostao na... Lapo. Miki, ćeš nešto da probamo ili ne? Ne. Ne, to je to, ajmo na noge. Ne. Momci, kao što ste vidjeli, 160 smo svi, pa smo na 180 stali. Hvala svima što su bili. Hoćete Instagrame doli ili da kažete? Govorimo odmah da mi to regulišemo. Dole, ajde, ne znam. Šalim se. Ljudi, hvala što ste gledali. Ako hoćete još izazova, nam nek napiše neko je, hoću ja. I ljubi vas brat, laku noć, mi odosmo da istreniramo jako. Kažete nam što vi imate? Ćao. Ćao. Ćao, momci. Samo teretana, ništa ulica. Ništa ulica, ljudi. I gejneri, brat. Što je teže, to je lakše. Ko se cima, taj ga primi.